16.500 pravnih subjekata radi na hrvatskim tržnicama i da je to otprilike 50.000 ljudi koji gravitira, koji živi od tih poslova, jel? Prema tome, to je masa ljudi. Ako se desi da mi svi zatvorimo, ja ne znam šta će biti s tom masom ljudi, jel? Mi se možemo jednostavno zatvoriti i otići, prijaviti na socijalu i ostale. Kako će onda biti, ja ne znam, to treba razmišljati naša gospodin Linić i ostali.